šta sad rade ovi vaši? Pa treba da se... S ove strane, ovo šta rade, ovo šta kopaju? Da se natrajka na autu da bi išla ovaja voda. Tamo i gde ide tamo? Pa ide, ima se tamo pročišće do gde treba. Dobro, a ova voda ide pravo tamo u kavak? Evo dole, skroz na put. Dole, skroz na put. Ova 37. divizija sve puno. Da, da. Mnogo palo, 80 litara. Mnogo kiše. Kiše i sad i sneg se topi ovaj. Materća se topi. Pa tek. Samo ne daj Bože više da pade. Jer to najveći problem to u stvari, taj deo. Sva voda tu iz Pirotskog polja ide. Pa da. To samo da se premosti u Nišavu kanal. Dobro, hvala. Ajde mi kažete, vi ste iskusni, šta je cilj sad ovoga svega što se radi? Nemam pojma. A? Nemam pojma koji je cilj. Pa dobro, kažete mi, šta je cilj, šta se time dobije? Nemam pojma. Udari nekog po glavu, da doje neko iz Holstine. A, lopata mi je da, za po glavu. Pa dobro, ja vas lepo pitam, odgovorite mi, jer to je zbog naroda se valjda nešto radi, aman. Kažite mi šta se radi? Pa zbog naroda, zbog koga bi drugo. Dobro. Nego to se radi, znaš i kad, od 88. godine. I još nije urađeno. Dobro, aj sad da vidimo danas šta može da se pomogne. Ne može ništa. Ovo je peti, šesti put kako mi plavi tu. Ovdje. E, to sad je mi. A šta je rešenje, prijatelji? Da se odvede voda, ali ne znam gde. To ovo spitam lepo. E, pa samo ne. Gde je nekad išla za Nišavu. Dobro. Voda i ono da se odvede u Nišavu i reše problem. Ne, ali ta voda je u stvari problem i za Rogoz i za sve. Pa, je problem, da. A gde je, bio je nekad, kažu, kanal? Bio je, gore. Gore. Gde gore, ne ga zapišim. Pa gore, pored Jocu, vulkanizera i pravo dole u Nišavu. Ali to je sad sve puno. To je za trupano i toga nema ništa. A šta sad time se dobija? Malo da se smanji ovde? Da se smanji u naselje. Dobro. Pošto ima 50 kuće puni podrumi sa vodom. Pa to vas pitam. I ne znam da li će i da uspe, ali eto, proba se nešto. I gde ide sad ta voda? U Maticu. U polje. U polje? Pored groblja pa u polje. E, vama poplavljeno sve? Do kraja. Do kraja. A gde ste vi tu u ovom delu? To je prvi niz. Naselje? Prisjanski put. Prisjanski put. Odatle je zvala neka žena, malo pre plače, kaže, voda u podrumu do plafona. Pa nije... Pa nije samo jedna sve. Nije sigurno slagala. Pa dobro. Pa nije sigurno slagala. Pa zato vas se pitam da... Jer ima mnogo kuće. Da razgovaramo kao ljudi, da vidimo šta možemo, koja vam je muka. Muka je da se napravi kanal koji se radi 30 godina za odvodnjavanje, ali 30 godina se radi i ne verujem da će skoro bude. Pa dobro, valjda će sad... To ne, nema ništa toga. Koliko je to dužina? Odakle bi trebalo? Gore na onaj nadvožnjak. Dobro. Gde se ljudi. Tu iza je kanališ, znači i dole pored ovoga Jocu vulkanizera. Aha. I prava su Nišavu. Dobro, to je sad zatvoreno kad su ovo radili ili ne? Zatvoreno. Zatvoreno? Zatvoreno. Ovim radovima ili? Ma i pre, ne sad. Je samo ušlo u prvi ovaj niz ili svuda, izvinite. Ja do pola naselja, do pola. Koliko to kuća otprilike? Pa koliko? Pa ima sigurno 70, a? Gaš. A celo naselje možda, ali 30 poplavljene do kraja. A ovo sad je vam nešto znači ovo što ide tamo? Ništa ne znači. Malje je voda. Piroćanci kažu od Trnta na Glog. E, ide. Jel to? To je to. Ali ova voda će da... Ove tamo, 37. divizije. Pa ne, onda bi trebao to se zatvori, a? Ja sam stručnjak, pitam. Nemam pojma. Pa oni zatvaraju, viš da zatvaraju gore i ona sad ide sve ovamo. Oni zatvaraju gore gde su ne mašine da ne ide u Stari Rogoz. Tu su zatvorili, a? E, gore na noj nagoj. A, tamo? Pa da. A ko vodi igru sad tu, ko savjetuje? To neko ko se razume, valjda treba da radi. Pa niko se ne razume. Oni da se razumiju, to bi je rešili pre nekoliko godina.
Jer nije prvi put da plavi, ovo je koliko? Šta si mi rekli sad, da drži na odsečenu? Tako kažu da gore pliva sve ovaj gde put zadržen gde se ide. I jerma kažu nade kao dosta. Pa mnogo je palo, 80 litara za dva dana.